Doktorka, praktično, znači sad neki 50-godišnjak Piroćana želi da se prijavi za vakcinaciju. On ide na e-portal, prijavljuje se, on tamo odabira vakcinu kojom želi da se vakciniše, ali šta to znači kad dobije poziv da se javi, da li to znači da lekar može u hodu da promeni ovaj vrstu vakcine koju, na primjer, ako se on odlučio za rusku ili kinesku, da je mu da Pfizer ovu vakcinu? To bi bilo idealno, da svakog trenutka imamo dostupne sve tri vrste vakcine i kada vi dođete na vakcinalni punkt, da lekar postavi indikaciju koja je vakcina za vas najbolja. To bi bilo svakako. Međutim, bojim se, evo, već se vidi, možda će tako i biti za neki mesec dana, ne možemo znati. Ali vidite i sami kako sukcesivno se uvozi vakcina različitih proizvođača. Trenutno mi ćemo imati možda, evo, iduće nedelje već i na lokalu ovde dostupnu i Pfizerovu, i kinesku, a možda već i rusku. Mi ne možemo da znamo. Planiranje i uvoz ide s centralnog, republičkog nivoa, a bilo bi svakako dobro da u svakom trenutku imamo dostupne sve vrste. Možda će biti tako, ne mogu da kažem, ali najbolje bi bilo baš iz tog razloga što postoje indikacije, odnosno kontraindikacije za neka stanja. Kada očekujete da zaživi centralni punkt za vakcinaciju na zatvorenom bazenu? Pa gledajte, oko formiranja centralnog gradskog punkta, vakcinalnog punkta za masovnu imunizaciju opšte populacije. Još u subotu je lokalna samouprava održala sastanak kriznog štaba gde je prvobitno doneta bila lokacija, predložena lokacija sportska hala na Keju. Međutim, uvideli smo umeđu vremenu da je bolja lokacija zatvoreni bazen, zato što već ima odvojene tri prostorije koje ispunjavaju uslove gde će moći da se formira tri vakcinalna punkta i pripreme su u toku, već sutra će preći, mislim, će moći stanovništvo da se tamo vakciniše. Ovo preko e-portala dobijanje elektronske poruke gde ćete se vakcinisati je zaživelo to od juče, prosto ubrzano je išlo. I definitivno, pošto sve to ide elektronski, prvi taj podatak koji je dat da se vakcinacija obavlja u ovoj sportskoj hali, takovskoj bez broja, je otišao bez obzira na ispravku sa lokalnog nivoa. Tako da su sinoć oko 220 građana Pirota obaveštavani od strane volontera da se jave na tri vakcinalna punkta u Domu zdravlja u određeno vreme, po 75 na svaki punkt u medicini rada, u Tijabari i u Tigru, kako bi premostili ovaj dan danas, dok se ne opremi vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu.